dajte danas napravimo ono što ste tražili. Neko mi u komentarima ostavio da pitanje kad ću da pravim pileći paprikaš. Ja mogu da ga napravim onako kako ga ja pravim, što ne znači da ga tako svi prave. Meni je potrebna jedna glavica luka, ovako na kolutiće tanko seckana šargarepa, nešto malo krompira i pileće meso. Ovo je batak arabatak, sticajem okolnosti i odran od koža, odnosno koža odrana s njega. To neko pravi s pilećim leđima, neko pravi s krilcima, neko pravi s ratovima. Meni dopalo ovo šaka. Ja sitno iseckam luk, što mogu sitnije, ovako. I ja to ovako po školi Rudolfa van Vina. Nikad ne idem do kraja. Primećujete da nož ne ide do kraja. Evo, ovako. I onda ga po dužini ovako secnem. I na tanke kriškice, odnosno kockice ga iseckam. I kraj sam je u stvari ono što bi bacila da sam ga očistila. A to ću sad pokažem na ovoj drugoj polovini. Ja, da izvinete na izrazu, dupe luka nikad ne čistim. Od kad sam vidjela ovo kod Čika Rudolfa, ja to više ne bacam. Ovaj deo, ja to nikad ne očistim, nego ostavim tako. I onda kad ga ovako seckam, to ga drži na okupu da se ne raspadne. Stoje razne tehnike koje možete naći na YouTube-u da kako lako iseckati glavicu luka. Neko ostavi ovaj ljusku, pa ljuskom ovako drži i onda secka. Postoje razne tehnike, nisam profesionalni kuvar da ja to mogu baš onako na tanke kriškice da isečem, ali meni je ovo za moju kućnu potrebu sasvim dovoljno. Dakle, ovako iseckam sitno luk, ubacim ga na ulje koje se greje, i zajedno sa njim ubacim šargarepu. To pustim da se prodinsta, kao što ćete da vidite. I kad se onako malo stopi, jel? Kad ovaj postane luk onako staklast, dodajem meso. Kažem, ovom prilikom imam pileći batak arabatak, pa je to danas na tapetu. Inače, zna se meni svašta desi, da uzmem i svinjetinu, svinjski vrat, odvojim od koske, pa njega izdinstam ovako. Količina koja je potrebna, u principu za jedan obrok, za četvoročlanu porodicu, vidite i sami, znači jedna veća glavica luka, jedna šargarepa, recimo, evo ove veličine, ove veličine, jedan, dva bataka, dva karabataka i ovdje imamo tri srednja krompira. Naravno začin. Kažem, ne kuvaju svi ovako i ne prave svi ovako. Ovo je moj način. E, sad ćemo samo sačekamo malo da se ovaj luk, kažem, da se postane onako staklost. A to ćemo postignemo dodavanjem vele vode. Nemojte nikako sipati hladno, jer sve žilavi, postane strašno žilavi. I čim primijetite da je ulje ovako postalo obojeno od šargarepe, već možete ovako malo po malo da sipate vode. A sad koliko se vidi na kameri, ne znam. Ali, to je u principu to. I evo sad ćemo sačekamo samo da ispari ova voda. Ovako, malo samo i ona još da ispari. Evo, vidite da je voda skoro nestala. Ja sam ovaj batak i karabatak je lagano samo začinila. U principu ne mora. Evo, ovako. Sačekat ću samo da poprimi boju s jedne i s druge strane. Onda ću da dolijem vode. Evo vidite.
zaista na par sekundi samo da poprimi ovu boju, da nije više boja živog mesa, nego da ima onu svoju svetlu boju, zato što je na visokoj temperaturi. Sasvim malo vode, čisto da vi vidite kako to izgleda. Dolit ćemo tu vode dovoljno da pokrije samo meso. Evo ovako, više ne treba. I ostavit ćemo da se krčka. Pustit ćemo ga sve dok meso ne bude pa skoro skroz gotovo. Evo vidite. Okrenete ovako, sad je ono iz jedne i s druge strane poprimilo tu bojicu, jel? I sad ćemo ostaviti da se krčka, to je piletina, ona u principu bude jako brzo gotova, možete smanjiti ringu da se ne bi baš pušilo na sve strane. I kad meso bude već tamo negdje pred kraj, dodat ćemo krompir, pa se vidimo kako budemo dodavali krompir. Evo društvo, naše meso je već na pola i samo ćemo sad u to da istresemo ovaj krompir, evo ovako, da prelijemo sa vodom, ne previše, evo ovako, i još malčice samo ovako da začinimo, da promješamo i ostavit ćemo sad dok se krompir ne skuva. Ono što možete da uradite je da pustite sad ovako da se skroz ukuva, da skoro sva voda uvri i dobit ćete pileći gulaš. Znači, razne su varijante, ponavljam, ne znači da morate ovako da pravite pileći paprikaš, ja ga pravim ovako, što ne znači da morate i vi. Vidimo se pri serviranju. Društvo, evo vidite, naš krompir se skuvao, meso je potpuno izdinstano. E sad, ko voli, može staviti ovako malo paprike, aleve, evo je slatka, nije slan, nije ljuta. I čisto da bi ono eto dobilo kobajagi boju, da nije onako žuto. I to je famozni pileći paprikaš na način na koji ga ja kuvam. Ne znači da morate i vi tako. Evo ja ću naspem u tanjir, čisto da se to vidi kako izgleda u samom tanjiru. Evo. Ovo je ono što sam vam rekla, da možete da ostavite da ukuva sva voda i onda kad krompir pusti onaj svoj skrob, ono izgleda kao gustiš skroz nagusto bude onako. Društvo, to je to, tako ga ja pravim. Ovo je moj famozni pileći paprikaš. Ukoliko ga vi pravite nekako drugačije, ostavite komentar. A ako vam se ovo sviđa, vi lajkujte, šerujte, komentarišite, upišite se u pratioce i svakako se vrlo brzo vidimo. Prijetno!